Zdravo, učiteljice Monika. Grace, zašto imaš rukavice na rukama? Mi smo u školi, a ne na polju. Šta? Odlučila si da uneseš tortu u učionici? Ja, otkrila me. Stani, šta to nosiš? To je globus za geografiju. Jel da? Daj da proverim. Aha, to je opet torta. Grace, nemoj me nervirati. Nema nikog, a čas počinje za 5 minuta. Ipak ću ući sa tortom. Uspeću. Grace, ozbiljno? Marš odavde. Šta? Velika žvaka? To je već previše. Odlično, uspela sam da joj skrenem pažnju. Uhvatila sam. Šta? Grace je opet došla sa tortom. Neću joj dati da uđe u učionicu. Eto ti. U pomoć! I to je bio strajk. Grace, ako si ponovo sa tortom, sigurno ću zvati roditelje. Daj da ti proverim ranac. Nema ništa, osim knjiga. Dobro, očigledno si me ipak poslušala. Možeš ući. Čas će uskoro početi. Poverovale? Uspela sam da unesem slatkiš. Sad ću vam sve objasniti. Dakle, odlučila sam da će jednog pačeta biti suviše malo za mene. Tako da sam donela ogromnu tortu. Gde sam je sakrila? Moj ranac je torta. Zamislite. Šta? Stvarno si uradila to? Ne mogu da verujem. Da, prvo mi nije dobro išlo, ali na kraju sam uspela da prevarim učiteljicu. Jedva čekam da je probam. Lili, posluži se. Da, kako ukusno. Daj meni, molim te. Naravno, uzmi. Baš ukusno. Grace, svaka čast. Hvala, znam da sam pametna. M&M's mora ulepšati algebru. Stani. Ne smeš ući unutra sa hranom. Možeš sve baciti u korpu. Da bacim? Ne, ovdje je toliko bombona, neću dati. Grace, ne budi tvrdoglava, daj mi bombone. O ne, moje bombone. Sad su u smeću. Moraš poštovati pravila. Opa, Quentin, kako lep kostim imaš. Zdravo. Čekaj, zašto imaš takav šešir? Aha, znala sam, hteo si da uneseš sok. Daj mi, to ide u smeće. Ne želim ništa da čujem. Idi na čas. Prvi ćeš izaći na tablu. Dakle, ko je sljedeći? Dobar dan. Dani, prvo te moram proveriti. Gde kriješ slatkiše? Ranac, pokaži ga. To nije moje? Da, kako da ne. Ispričat ćeš to direktoru. Uzet ću ti sve slatkiše. Sve to ide u smeće. Sad možeš proći. Toliko sam zabrana okačila, a njih baš briga. Nema više nikog? Odlično! Znači mogu pojesti sve te slatkiše. To je najbolji dan u mom životu. Ovdje ima sve što volim. Blago meni. Da. Učiteljice, halo? Ovo je odlična prilika da uzmemo slatkiše. Hajde, devojke. Samo polako da je ne probudimo. Odlično. Tišina. Imam toliko žvaka, daću drugarima. Učiteljica Monika je ovdje? Mogu da uđem. Samo nakon pregleda. Da li imaš slatkiše, priznaj. Znam da kriješ nešto u džepu. Sad ću sve naći. Evo ih. Odlično, sad možeš proći.
Moje čokoladice. Joho, nastavnica se oduzima, treba nešto smisliti. O, tačno! Došla mi je super ideja. Mogu napraviti nokte od šarene hubabube. Učiteljica sigurno neće primetiti. Stani, moram te provjeriti. Aha, da vidim. Otvori usta. Prazno. Daj da ti pregledam uši. Valjda se u redu, možeš da ideš. Čekaj, šta je sa tvojim noktima, Lili? Ništa, to je novi manikir. A, da? Pa to je super, vidi, imam i ja lep manikir. Dobro prođe, Lili. Da, uspela sam da unesem žvaku. Grace, a vidi mi manikir. Oho, baš lepo. Da li čuj ovo? To su jestivi nokti. Mogu ih pojesti? Šta? Kako je to moguće? Nokti su mi od žvake i učiteljica Monika to nije primetila. A ladno sam ušla unutra sa žvakom. Super! Ne mogu da verujem. Grace, jesi li dobro? Pa dobro, nastavit ću da jedem. Kako smešan video. Moram pokazati Quentinu. Umreće od smeha. Jao, to je baš super. Obožavam. Učiteljica je još tu. Neću moći da prođem sa čokoladom pored nje. Jao, treba nešto smisliti. Ideja. Maskiraću čokoladice. Treba samo napraviti nalepnice u obliku telefona. Onda ću umotati čokolade u ove nalepnice. Tako je. Ovo je genijalno. Pravi telefon ću sakriti ovdje. A čokoladni ću uzeti kao da pričam sa mamom. Halo, da mama, sve je u redu. Dobar dan, nastavnice. Pričam sa mamom. Da, naravno. Prođi. Da, poverovala je. Ups. Šta se to čuje? Jamie, imaš 2 telefona. Osjećam da me lažeš. Da, imam 2 telefona. Šta nije u redu? Jel da? Imaš 2 mame, jeli? Daj mi, ja mislim da je jedan od telefona lažan. Sve jasno. O, ne! Slomila sam zub. Pogrešila sam. Ovo ću uzeti. Čekajte, to je također moje. Doviđenja. Ja nisam stigao da ručam i ješću na času. Šta se dešava tamo? Šta kažete, čokolada? Ne može. Grace? Dobro, prođi. Lili? Ne. Kokice su također zabranjene. Quentin, da li ideš na čas ili u trpezariju? U trpezariju. Treba nešto smisliti. Znam. Sakriću svu svoju hranu u knjizi. Barem neka korist od udžbenika iz matematike. To je to. Mogu da krenem. Kako sam pametan. Lili, daj mi naočare. Ne vidim ništa. U naočarima ću sigurno izgledati pametnije. Stani, šta nosiš? Udžbenik, slabo verujem. Ovdje nešto nije u redu. Zašto? Ja volim da učim. Jel da? Sad ćemo to provjeriti. Hvala, učiteljice. Za malo da me otkrije. Sad mogu lepo da ručam. Kakav miris. Da. Quentin je doneo hranu iz meka. Hoću i ja. Kako ukusno. Oho, Quentin, pa ti si car. Kako si to uradio? Hoću i ja. Poslužite se, drugari. Nije mi žao. U ormariću uvek imam moju omiljenu fantu. Obožavam je. Ali neće me pustiti na čas sa njom. Lili, čao. Takva je pametnica. Ponosna sam na nju. Moram se uozbiljiti. Grace, čao.
Počela sam da učim hemiju, to je tako zanimljivo. Znaš šta će se desiti kad pomešamo ove sastojke? Znaš šta? Dala si mi dobru ideju. Ja? Tebi? Da, mogu li da pozajmim to? Ali čekaj, to je moje. Dakle, ovo treba prosuti. Jao, kakav smrad. Nadam se da čistačica neće se znati da sam to ja uradila. Tako je. Ojoj. Pa dobro, sada treba sipati ove pruvete različite ukuse Fante. Odlično mi ide. Učiteljica nikad neće saznati da je to obična Fanta. Kako sam pametna. Dobar dan. Grace, i ti se baviš hemijom? Wow, svaka čast. Hvala, mogu li da prođem? Ne, čekaj. Moram nešto da ti pokažem. Pođi za mnom. Sedi. Nećeš verovati, ali ja obožavam hemiju, iako predajem fiziku. Hajde da odradimo neki eksperiment. Znam jedan dobar. Gledaj ovo. Da, i ovo ću dodati. Tako je. Nešto nedostaje. O, Grace, daj mi svoje pruvete, molim te. O, šta? Ne, nemojte. Ma šta ti je, uzet ću samo malo. Sipat ću posljednji sastojak. Kakva čudna reakcija. To nije trebalo da se desi. Grace, kako ćeš objasniti to? Verovatno je to loš eksperiment. U redu, priznajem, to je bila Fanta. Doviđenja. Bezobrazluk. Počet ćemo od najlakšeg. Spremite mi jelo u obliku hrčka. Odlična ideja. Ali kako da napravim testo? Imam brašno i mlijeko. Bako, pomozi mi. Naravno, dragi, uzmi pače testa. Šefe, šta ste smislili? Ja sam odlučila da napravim tortu. Ja imam šarene kore. Sad ću sastaviti tortu. Kora, fil, opet kora, opet fil i tako do kraja. Odlično. A zatim ću odseći sve suvišno. Super! Napravila sam lep oblik. Sad ću ga pokriti marcipanom. Svaka mi čast. Ispalo je sjajno. Sad mi treba Skittles. Sipat ću malo na ruku. Odlično. Bombonama ću napuniti usta mog hrčka. O da, on kao i Nathan obožava slatko. A sad ću dodati detalje. Oči, ruke, nos i ostale suši. Super! Zaka, šta je kod tebe? Ja imam ideju. Napravio sam testo za kore. Sipat ću to u tiganj. I čekam. Bako, zašto neće? Dragi, šta se desilo? Ne sprema ti se palačinka? Čekaj, Zak. Moraš uključiti šporet, tako je. A sada čekaj. Ja sastavljam pitu. Imaće punjenje od limuna. Čekajte, kakav je to dim? Zak, šta se dešava? O ne, sve mi gori. Šta da radim? To više podseće na ugalj. Pa dobro, može da prođe. Moram se ubrzati. Da, tako je. Sad ću dodati fil. Još malo. Da, odlično mi ide. Jao, Zak, pa što si tako smotan? Nemoj da žuriš, radi sve pažljivo, kao ja. U svaki kalup ću staviti limun. Odlično. Zak, šta radiš? To je moje jelo. Napravio sam tortu u obliku hrčka. Super. Nathanu će se dopasti. Ponosan sam na sebe. Ostala sam samo ja. Dodat ću malo fila. Odlično. Sada mogu ukrasiti svoju divnu pitu. Pogledajte šta imam. To su žele hrčci. Super. Baš su slatki. I ja ću pobediti, jel vam jasno? Dragi, probaj. Sve je tako različito, ali tako ukusno. Jedva čekam da počnem. Wow, to zaista liči na hrčka. Sad ću probati. Da, to je jako ukusno. Oduševljen sam. Stavljam like. Svaka čast. Idemo dalje. Šta je to?
To je želehršci. Sad ću ih probati. Kako kiselo. Tu su limuni, odvratno. Kakva je pita. Sad ću je probati. O ne, i pita je kisela. Neću više. Moram hitno pojesti nešto slatko. Ovo još nisam probao. Sad ću. Wow, to je ukusno. Probat ću cijelu tortu. Čekajte, šta? Kako gorko. Ne sviđa mi se. Rešeno, šef je pobedila. Čestitam. Da, pobeda je moja. To. Jeste čuli? Već sam smislio sljedeći zadatak. Hoću hamburger. Jel može? Naravno, ja već imam ideju. Sad ću ispržiti pljeskavice. Da, napravit ću privlačnu koru. Odlično, savršeno. Sada to stavljam na tanjir. Lopatica mi ne treba. Ko šta je kod vas? A ja sastavljam burger. To nije teško. Bitno je uzeti što više povrća i ne smem zaboraviti na pljeskavicu. Eto, završila sam. Ali to još nije sve. Narendat ću malo sira. Neću dozvoliti šefu da pobedi. Ja ću pobediti. Pobeda mora biti moja. Ja najbolje spremam ovdje. Narendat ću sir što više. Tako je. Odlično mi ide. A sad ću napraviti kuglice od sira. I ispršiti hulju. Svaka mi čast. Izvadit ću. Cool, to će biti uši mog burgera. Pogledajte, napravila sam pravog medu. Preslatko. Šefe, šta mislite? Ne mislim ništa, jer će moj burger biti bolji. Biće 10 puta veći od vašeg. Došla mi ideja. Sad ću iseći sredinu. Odlično. A unutra ću staviti kockice sira. Super. A sada vadim fen i ugreću sir. Eto, istopio se. Unutra ću staviti pomfrit. Što više. Tako sam gladan. Moram pojesti nešto. Šta? Već ste napravili sve? Tako brzo? Ja još nemam ništa. Što da radim? Izgubio sam. Ipak ne, imam ideju. Uzet ću kolači i marshmallow. Kao što ste shvatili, napravit ću slatki burger. Da, Nathan će biti oduševljen 100%. O da, obožavam čokoladu. Šta može biti bolje? Dragi, moraš se obrisati malo. Bako, prestani, nemoj. Nathan, možeš da probaš? Trudio sam se. Napravili ste burgeri? Cool, sad ću da probam. Šta je to, pomfrit? Sad ću probati. O da, to je baš ukusno. Kako veliki burger. Sad ću i njega probati. Da, ukus je cool. Stavljam like, svaka čast. A šta je ovdje? Cool, je li to čokoladni burger? Sad ću ga probati. Wow, to je jako slatko. Ja volim čokoladu. Šta je to? Ne mogu da verujem. To je meda. Kako je sladak. I jedva čekam da probam. Da, ukus je ekstra. To je najbolji burger. Jako mi se dopada. Dakle, odlučio sam. Pobedila je baka. Konačno. Da, zaslužila sam to. A sad mi napravite pomfrit. Da, obožavam ga. I ja obožavam pomfrit. Ali šta da radim sa ovim? Šefe, možda vi znate? Naravno, krompir treba očistiti. Ja ću napraviti test od krompira. Učinit ću promešati krompir i brašno i umutiti sve blenderom. Jao, šta se to čuje? Treba izgnječiti krompir. Bam, bam, bam. Zak, prestani, to nije igračka. Daj mi to. Ali bilo je tako zabavno, bako. Dobro, šta onda da radim? Ne umem da kuvam. Šta da smislim? Tačno, napravit ću igračku za Zaka.
Sad ću napraviti brodić od ovog papirića. Dragi, gledaj, to je brodić za tebe. Je li to za mene? Super, hvala bako. Dobro, neka se igra, a ja ću nastaviti da kuvam. Treba iseći povrće. Pomfrit, super! Ali moj pomfrit će biti od povrća. To će biti jako zdravo. Koristit ću krastavac, šargarepu i papriku. To je mnogo ukusno i zdravo. Da, pogledajte, to su autići od povrća. Svaka mi čast. Šefe, šta mislite? Jao, to nije originalno. Ja ću napraviti nešto bolje. Imat ću pomfrit u obliku kikica. Da, sad ću je ispržiti u ulju. Odlično. Prva kikica je spremna. Imat ću 3 kikice i 3 vrste sosova. Da, zadovoljna sam. Zak, hoćeš se još dugo igrati? Što? Jao, opet sam posljednji. Šta da radim? Točno, ja imam Cheetos. To podsjeća na pomfrit. Da, koristit ću čips. To je genijalna ideja. Sipat ću ga u brodić i to je to. Završio sam. Stvarno sam se trudio. Bravo, unuče. Prijatno, Nathan. Wow, svaka vam čast. Odakle da počnem? Je li to povrće? Odvratno. Fuj, mrzim povrće. Ne sviđa mi se. Šta je dalje? Opa, to je kikica od krompira. Zanimljivo. Sad ću probati sa kečapom. Izgleda cool. I ukus je ekstra. A šta je to? Sen. Probat ću. Neobično. I posljednji sos, majonez. Da, cool. Jako mi se sviđa ovo jelo. Stavljam like. Svaka čast. Ovo ću ostaviti za kasnije. Šta je ostalo? Čekajte. Ili to čips? Da, jeste. Ja volim čips. Ko je pobedio? Dajte da razmislim. Pobedio je Zak. Čestitam, tvoje ideje, super. Stvarno? Pobeda je moja. To. Nemoj da vređaš mog unuka, a budi srećna zbog njega. Wow, kako lepa torta. Jede mi se. Odmah ću je pojesti. Što? Ništa nije ostalo? Ali nisam se najela. Bako, jesi tu? Naravno, draga. Čula sam da plačeš. To nije u redu. Hajde da organizujemo izazov. Treba mi što više ruku. Zvaćemo tvoju stariju sestru Wendy i šefa. Hajde da kuvamo. Wow, super! Hoće tortu? Spremite mi još torte, molim vas. Odlično. Hajde da počnemo. Trebaju mi jagode i jabuke. Super. Dakle, iseći ću jagode. Odlično. A sad ću napraviti testo za kore. Treba mi što više brašna. Zatim jedno jaje. I mlijeko. I promešat ću sve to. Da, svaka mi čast. Oho, to izgleda super. Kako da stignem sve bez dodatnih ruku? Ne želim jagode. Ne. Moraš, Wendy. To je zdravo. Okej, to je zaista ukusno, bako. Dakle, počet ću da kuvam. Točno. Treba mi limenka kole i hleb. Razvaljet ću hleb. Da, tako je. Zatim ću iscediti šlag. I dodati što više čokolade. Super. Zatim opet hleb, opet šlag, oreo i ponovo hleb. To je tako lako. I baš ukusno. A sad ću otvoriti pakovanje M&M's. Nešto neće. A Wendy, daj da ti pomognem. Ja imam više ruku i jake su. Šta? A zašto neće? Hej, vi dole, pomozite nam. Super. Izvoli, Wendy. Hvala, bako. Treba dodati šlag i sipati M&M's bombone. A zatim hleb. Opet šlag. A sada marshmallow. Da. Odlično, pokrivam sve hlebom. Ispalo je baš super. Da,
To zaista izgleda odlično. A šta ja dodam? Tačno, došla mi je ideja. Šef ima nož za picu. Treba mi. Sad ću ga neprimetno uzeti. Ni čak ni primetio. Moj nož. Pridrži to. Dakle, sad ću iseći testo na trake. Sa takvim nožem je to mnogo lakše. Odlično, to možeš skloniti. Jagode su već ovdje. Napravit ću običnu pitu sa jagodama. Mala Sheila obožava pite. Ostalo je to sve staviti u rernu. Da. Bacit ću to. Što je to bilo? Za malo me niste pogodili. Pazite malo šta radite. Ups, nisam namerno, šefe. Svakako vas ne bih pogodila. Ne brinite. Dobro, praštam vam. Evo moje lepe kape. Dakle, gde sam stao? Tačno, napravio sam šareni fil. Stavit ću ga na tortu. Pogledajte koliko je lep. O, da. Bako, šta mislite? Zar to nije genijalno? Jauma, dajte, šefe. Ja znam da vi odlično kuvate, ali moja torta će svakako biti bolja. To je torta od pita. Dakle, svi smo završili. Prijatno. Wow, tortice. Probat ću prvo ovu. Liči na sandvič. Zanimljivo. Kako ukusno. Sviđa mi se. Ali moram probati sve. Na redu je torta u sredini. To je torta od pita. To je sigurno baka spremila. Ekstra! Obožavam bakine pite. Dakle, ostala je posljednja torta. Šarene. Kao da je naslikana. Sad ću da probam. Da, to je baš ono što sam htjela. I fila ima baš mnogo. Ali čija torta je najbolja? Znam, sve torte su pobedile. Kako je lepo što je pobedilo prijateljstvo. Cool. Sad mi se pije koktel. Hajde, iznenadite me. Dobra ideja, Sheila. Spremit ću ti svoj najbolji koktel. Počet ću od sladoleda. Kakav miris. Uzet ću jednu kuglicu i staviti je u blender. I treba mi još par kuglica. Da. Tako je. A sad ću dodati mleko i sirup od jagoda. Ostalo je to sve promešati. Wow, izgleda nevjerovatno ukusno. O ne, moje oči! Ne vidim ništa! Jao, izvinite, šefe. Ne slušaju me moje ruke. Iscedili su sok na vas. Moje oči, oslepeću! Bako, prestanite što? Lizalica, hvala. Odlično, mogu nastaviti da spremam koktel. A ja ću imati najzdraviji koktel. Što više voća bude unutra, zdravije će biti moja unuka. Odlično. A sad ću sipati u svaki tanjir malo želeja. I promešat ću to sve. Odlično. A sad ću izvaditi pipetu i kalup. I iscedit ću u kalupe malo želeja. Izgleda baš slatko. Wow, i ja bih to rado probala. Nadam se da baka neće biti protiv. Što? O ne! Moje ruke! Ledene su? Kako hladno! Bako, zaledila si mi ruke! Jao, izvini. Sad ću spasiti tvoje ruke. Imam rukavice. Jao, jadna Wendy. Izvini svoju baku. Nisam namerno draga. Hajde, spremaj koktel. Dobro, mojim rukama je već bolje. Želim da počnem od Sprite-a. Jao, nikako ne mogu da uzmem. To je sve zbog rukavica. Hajde. Jao, sok prska u mene. O ne, sva sam mokra. Dobro, nema veze. Bitno je da sam otvorila Sprite. Sad ću to sipati u čašu. I dodati pucketave bombone. Wow, u čaši pravi vatromet, super! Rukavice mi više ne trebaju. Uzet ću šarenu vunu. I istopiti je u čaši. Baš me zanima šta će ispasti.
Wow, prelepo! Šta mislite? Zanimljivo. A ja sam napravila žele kuglice od voćnog soka. A mala Sheila to sigurno nije probala. To su džus kuglice. Šefe, šta mislite? Pa ne znam. Kod mene je klasika. Mlečni koktel sa ukusom jagoda. Ukrasio sam ga krofnom, a preko ću sipati malo šlaga. A zatim ukrasiti sve žele trakama i dodati slamku. Gotovo, Sheila, probaj brže. A prijatno. Wow, to sve izgleda jako ukusno. Počet ću od ovog roze koktela. Mlečni koktel, obožavam. A šta je dozgo? Wow, žele bombone. Super. Okej, a sad ću probati drugi koktel. Malo je čudan i uopšte se ne pije. Ne razumem to. Neću ni da pokušavam. A šta je ovdje? Hoću da probam. Wow, ukusno. Jao, sve mi puca u ustima. Čekajte, a to je vatromet. Super. Sestra je definitivno pobedila. Jeste čuli? Pobeda je moja, srećna sam. Hvala svima na podršci. A sad mi spremite jaja. To nije teško. Ajde, požurite. Naravno, trebaju mi jaja. Dakle, skuvat ću ih u čajniku. To je lako i brzo. A još ću staviti u čajnik Skittles bombone. Sheila i ja obožavamo ih. Odlično. A sada uključujem čajnik i neka vri. Eto. Jao, imaš baš čudan ukus, Wendy. Dobro, ne obraćam pažnju. A razbit ću jaja u tiganj. Gotovo. A sada uzimam mutilice i mešam to sve. O, da. Odlično. A sad ću proveriti slaninu. O, slanina je spremna. Dakle, napravila sam kajganu. A sad ću napraviti crtež od jaja. Slanina će biti usta, jaje će biti glava, a masline oči, a sir obrazi. A od povrća ću napraviti nos i brkovi. I spao je pravi zet. Šefe, pogledajte. To je baš bez veze. Ja sam napravio kolači. Miris je nevjerovatan. Dakle, ukrasit ću ih filom. To će biti jako ukusno, verujte mi. A preko ću staviti žele belance. Ja neću koristiti prava jaja. Napravit ću kolači. O, odlična ideja. A šta je kod Wendy? Jao, zaspala je. A ne brinite, probudit ću je. A šta se dešava? Isključite to. Dobro, da vidimo šta je spalo. O, jaja su se skuvala. Zelena su. Ostalo ih je ukrasiti trakama i očima. To zaista liči na ninja kornjače. Sheila će biti oduševljena 100%. Hajde, probaj, sestro. Šta ste smislili ovog puta? Wow, je li to ninja kornjača? Super! Obožavam da gledam taj crtač sa sestrom. Sad ću probati. Pa, može da prođe. A šta još ima tu? Wow, to je zeka, baš je sladak. Probat ću ga. Wow, sviđa mi se ukus. Da, to je pravi doručak. Šta? Šta je ovo? Kolači, ozbiljno? Obožavam slatko. Jao, to je mnogo ukusno. Jelo šefa me je oduševilo. Dakle, on je pobedio. Ne mogu da se zaustavim. Konačno je pobjeda moja. Zaslužio sam je. Tut. Dakle, jesu svi spremni? Naš prvi zadatak je šarena torta. Jel može? O, jel vam jasno? Onda krećemo. Za takav slučaj imam odličan kalup. Sad ću iseći savršeno okruglo testo za moje remek delo. U ovoj torti su sve boje duge, kao što volim mala. Ostaje ga samo ukrasiti šlagom, ali za mene to nije problem. Dakle, treba će mi puno šlaga. Kakva lepota! Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Da.
Sljedeći korak, lopatica. Da, treba sve razmazati i staviti malo šlaga odozgo. Eto. Oho, šefe, kako veliku tortu imate? Treba hitno nešto smisliti. Znam. A prvo treba pažljivo iseći tortu na pola. Odlično. A zatim ću iseći sredinu i ispašće leptir. A malo će se to sigurno dopasti. Ostalo mi je samo da ukrasim tortu voćem. Napravit ću konturu od borovnice. A unutra će biti jagode, malina i mandarine. A brkovi ću napraviti od čokoladnih štapića. Super! Svaka čast, bako. To je super. Da bih pobedio, moram dodati nešto šareno. Na primjer, sladoled. Da. Istopit ću ga i preliti tortu sa njim. Wow, pogledajte kako to lepo izgleda. Divno. Sa takvom tortom ću sigurno pobediti. Šefe, vaša torta je baš ružna i dosadna. Računajte da sam već pobedio. Šef, kao i uvek, ima genijalnu ideju. Našao sam rešenje. Čokoladne Lego kocke. To će spasiti moju tortu i pretvoriti je u slatko remek-delo. Bon appetit! Baš ste se potrudili. Wow, sladoled. Brat zna da ja obožavam sladoled. A sad ću probati tortu. Baš je lepa. Sviđa mi se. Da, šta može biti bolje? To je divno. Okej, idemo dalje. Kako sladak leptir. A znam koga je napravio. Naravno da baka. Ona uvijek stavlja puno voća jer zna da ga ja volim. To je baš ukusno. Kako velika kula. Ova torta izgleda baš originalno. Šta? Ne mogu da verujem. Jeste li nekad vidjeli takvu šarenu tortu? Pitam se da li su Lego kocke jestive? Da, to je čokolada. Ne mogu da verujem. Sve torte su mnogo dobre. Tako da su pobedili svi. Da, čestitam. Kako super. Bacite kocku. Vaš novi zadatak je da spremite pomfrit, jel može? Naravno. Baka sprema baš dobar domaći krompir, ali mrzim da ga čistim. Dobro je što postoji jedan lifehack. Sad ću vam pokazati. Stavljam krompir u šerpu, dodajem so i malo tresem. Da, mislim da je dovoljno. Gledajte, krompir se očistio i mogu ga iseći uz pomoć mog novog uređaja koji mi je poklonila ćerka. To nije lako, ali baka će uspeti. Tako je. Sada imam pomfrit. Ostalo ga je samo ispržiti. Jao, bako, nemate vi pojma. Da bih pobedio u izazovu, moram biti kreativan. Dakle, prvo ću iseći sir i napraviti kulu od njega. A sad će mi trebati ukusan čips i čekić. Da! Krećem, svaka mi čast. Paniranje od čipsa je spremno, znači mogu uvaljati u tome sirne štapiće. Da, perfekto. To će biti mnogo ukusno, verujte mi. I sam bih rado pojeo to, ali nažalost ne smem. A evo friteze. Ostalo ispržiti to. Super, šefe. Molim da mi ne smetate. Sada znam kako pobediti u izazovu. Najlepša štapića su čokoladne. Tačnije, Kit Kat. Njemu ne treba čak ni paniranje. Dakle, samo ću sipati Kit Kat u fritezu i ispržiti ga kao šef. Da. Bako, kako si? Moj rumeni pomfrit je već spreman i čeka unuku. Nedostaje samo kečapa.
I u čemu stvar? Uopšte se ne istiska. Hajde bre, šta je ovo? Ajoj! Bako, da si videla sebe, to je jako smešno. Šta to tako smrdi? O ne, sve mi je izgorelo. Prokletstvo. Šta sada da radim? Gotovo, izgubit ću. Ne vidim ništa. Gde je moj pomfrit? Ej, Bako, to je dobra ideja. Dok baka ništa ne vidi, mogu uzeti njen pomfrit i zameniti ga na ljutu papriku. To će biti presmešno. Evo ga, sve u redu. Moja porcija je također spremna. Prijatno, mala. Da vidimo. Kako lep pomfrit, super. Ne mogu da verujem. Napravljen je od sira. Šef zna da iznenadi. Jako mi se sviđa. Ovo jelo izgleda prosto, ali svakako je ukusno. Bravo, brate, sviđa mi se. A šta je ovo? Čekajte, jesu to ljute papričice? Da. Kako, je li to šala? Da, to sam ja spremila. Hvala, unuče. Probaj, draga. Pa dobro, pošto baka kaže, poslušat ću je. Čekajte, nešto nije u redu. Jao, kako ljuto! Prošlo je. Bako, pogrešila si. Pobedio je šef. Kako to? Zašto ne ja? Hoćete da vidite šta sam nacrtala? To je sandvič. Nema problema, odličan izbor. Sandvič zvuči lagano. Dakle, treba će mi hleb. Bako, Prestani, imamo izazov. Zauzeta sam. Da, upravo si. Vreme da počnem. Stavit ću šunku, salatu i preliti sve kečapom. Da. Odlično mi ide, jel da? Ja sam Kovboj Andy. To je bilo moćno. Ok, pokrit ću sandvič lepinjom, ali to ne znači da je već spreman. A sada najzanimljivije. Pretvorit ću sandvič u super auto. Napravit ću točkovi od paradajza i krastavca. Da, a od sira ću napraviti zastavu. A tu će biti vozač. Da, ja sam genije. Dobro večer, hoćete da se provozate? Šta si smislio? Ajoj. Dakle, prvi sastojak mog sandviča je džem od jagoda. To će biti jako ukusno. A sad mi treba šlag. Dok niko ne vidi, probat ću ga. Kako zabavno. Aha, iscedit ću šlag, tako je. Mislim da će tog biti dovoljno. A sada najglavniji sastojak. Jagode. Da, kako su mirisne. Sklonit ću peteljke i poređati jagode ovako. Šta mislite, šefe? Nije loše, Bako. U mojoj knjizi iz Francuske je bio jedan dobar recept za sandvič. Evo ga. Počet ću da radim. Samo što ću kuvati sa zatvorenim očima. Šta je to smislio? Ništa posebno. Sastojke lakše iseći kad su u vazduhu. Ja! Spremiti najbolje jelo je moguće samo uz pomoć intuicije. Nevjerovatno. Bravo, šefe. Merci, Bako. Hrana je spremna. Kako dobro. Kako lep sandvič u obliku auta. Probat ću ga. Sviđa mi se. Baš je lep. Samo što... Šta je to tako oštro? To je čačkalica. Ozbiljno. Ali to je opasno. Dobro, idemo dalje. Kako lep miris jagoda. Ovaj sandvič je sigurno spremala baka. Ona zna da ja obožavam jagode. To je divno. Samo pogledajte ovaj veliki sandvič. Ne mogu da verujem. Jao! Ne, sve se raspalo. Jako smešno. Moram da snimim to. Da si videla svoju facu, sestro. Odvratno. Dajem pobedu baki. Čestitam. Da, baka je najbolja. Svaka mi čast.
Dakle, završila sam crtež. Vaš prvi zadatak je žele u flaši. To nije teško za šefa. Da bih napravio originalno jelo, koristit ću bombone. Mala ih obožava. Dakle, treba mi flaša. Sada treba sipati bombone unutra. To nije teško. Izgleda da su to sve crvene bombone. Sad mi trebaju plave. Onda neka budu žute i zelene. Jao, za malo da zaboravim na naranđaste. Odlično. Flaša je puna. Sada treba to sve promešati. Tako je. Namerno sam ostavio malo mesta da bih dodao meda. Odlično. Sada mogu zatvoriti flašu. A sad je vreme da zaledim to. Za to će mi trebati gumene rukavice i ova ogromna tegla. A to je moj suvi led. Odlično. Idemo. Stavljam suvi led u teglu i čekam. O da, ovo je veoma lepo i spektakularno. A evo naše flaše. Stavit ću je unutra. Nekoliko sekunda i to je to. Moj žele je spreman. Cool. Wednesday, gdje ćeš? Treba mi najsvežiji i najukusniji med. Čele, dajte mi ga. Što, jeste se uplašili? Dobro, uzet ću sama. Sada ostaje samo sipati med u flašu. To nije teško za mene. Radim to svaku subotu. Eto, košnica je prazna, a više mi ne treba. Stvar, šta si donela? Žele oko? Dobra ideja. Ali zašto samo jedno? Da, tako je bolje. Sada mogu napuniti celu flašu. Divno. Mogu je zatvoriti. A gdje je moj napitak za smrzavanje? Evo ga. Ovog će biti dovoljno. Kako otvoriti to? Što? Svi su već završili? Wednesday, hoćeš mi pomoći? Stvar, dođi ovamo. Svaka čast. Izvoli. Hvala puno. Ali čime napuniti ovu flašu? Znam. Obožavam čokoladne bombone Oreo. Tako su slatke i lepe. Sigurna sam da će se i malo i dopasti. Eto, to je to. Dalje mi treba med i kola. Mislim da je to sjajna kombinacija. Wow, tako lepo. Tačno. Treba to zalediti, ali ovo nije problem. U tome će mi pomoći moj sladoled. Kako je lep. I hladan. Smrzavam se. Ali to mi je i trebalo. Eto, jednog dodira je dovoljno. Eto, koliko još da čekam? Završili smo. Wow, kako je sve lepo. Stvarno ste se potrudili, svaka čast. Probat ću prvo ovo. Wow, osjećam kolu, super. A sad ću probati ovaj žele. Žele oči. To izgleda strašno, ali probat ću. Prilično dobro. Wow. Koliko ima slatkiša ovdje. Neverovatno. To je sjajno. Sada znam ko je pobednik. To je šef. To sam ja. To. Spremite mi, molim vas, kokice. O da, vi ste na pravoj adresi. Za takav slučaj imam poseban aparat. Samo treba sipati zrna unutra i ostaviti malo mjesta za bombone. Pošto mala voli slatko, sigurno će se joj dopasti i slatke kokice. Šta se dešava? Jao, tačno, zaboravio sam staviti poklopac. Pa dobro, dešava se. Ja nemam takav aparat, ali ne treba mi.
Ja ću spremiti kokice u mikrotalasnoj. Kako ste naivni? Ovako nikad nećete pobediti. Ja ću spremiti kokice na poseban način. Treba će mi ovo. Stvar, stavi kukuruz unutra. Hajde, požuri. Dobro. Sad mi treba bomba, a bit će eksplozija. Hej, što si se uplašio? Samo treba staviti poklopac, zatvoriti uši i to je to. Wow! U pomoć! Ovo je kiša od kokica. To je to. A umjesto kante stavit ću kokice ovdje. Sipat ću malo sirupa od jagoda i to je to. Biće slatko i strašno, baš kao što volim. Kako vam se čini? Jao, to izgleda jezivo. Je li osjećate čudan miris? O ne, moje kokice. Zaboravila sam na njih. O ne, sve izgorelo. Fuj. Koliko još da čekam? Gladna sam. Prijatno. Ovo? Jao, zašto iz ove kese izlazi dim? Zar je ovo jestivo? Fuj, neću to jesti. Ove kokice su baš lepe, rado ću ih probati. Sviđa mi se. Čini mi se da znam ko je napravio ove kokice. Dobro, probat ću. Super! Wednesday, ti si pobedila. Kako to? Drago mi je. A sad mi se jede lubenica. To je lako. Sad ću iseći ovako. A kora će spasti od jednog udarca. I kija! Ja sam rekao. Šef je baš jak. Gdje je moj blender? Evo ga. Stavljam lubenicu unutra. Obavezno stavljam poklopac. I uključujem. Trenutak i... zašto tako sporo? Treba staviti maksimalnu brzinu. Tako je bolje. Da. Moj sok je spreman. Sad ću ga preliti u koru. To je genijalna ideja. Cool. A sada treba to sve zalediti. Uradit ću to uz pomoć sprejeva. Odlično mi ide. To je to. Moj žele je spreman. Sad mi treba kašika za sladoled. To je odlična ideja. Ja ću koristiti mač da bih isekla lubenicu. Uvek nosim mač sa sobom. To je to. Lubenica je izgubila. Sad ću uzeti nož i seći komade i staviti ih u činiju. Stvar, dođi ovamo, treba mi tvoja pomoć. Uzmi nož i napravi zube za našu ajkulu. Nije loše, ali pamti da zubi moraju biti oštri. Svaka čast stvar, zadovoljna sam. Sada treba staviti sve komade unutra. Tako je. Odlično, ali nešto nedostaje. Znam. Svi vole igrati sa barbikom. Tako je. Jo, moja jadna barbika. Pojela te ajkula? Dobro, ovo je izazov, znači moram da se borim. Uzet ću nož i početi da radim. I seći ću lubenicu. A zatim jagode, obožavam ih. I također mi treba kiwi. Ostalo je sve lepo poređati. I napravila sam picu, pogledajte. Što više šarenih voća, to je bolje. Da, moja slatka pizza je prelepa, ali treba dodati još moju omiljenu čokoladicu. Sad ću otvoriti. Prelepa je. Ali treba će mi samo kokos. Čokoladu ću pojesti. Sipat ću ga na svoju picu i to je to. Da. Jeste završili?
čekam. Još malo. Završila sam. Prijetno. Wow! Šta je ovo, Ajkula? Čije su to noge? O, ovo je Barbika. Spasila sam te. Vreme je da probam lubenicu. Njam, njam, njam. Kako je slatka. Oduševljena sam. A za picu imam poseban nož. Sad ću je brzo iseći. Eto, sad mogu da probam. To izgleda prelepo. Jao, a ukus je još bolji. Svaka čast. Ostalo je probati šefovu lubenicu. Sladoled, a nije loše. Sad ću ga probati. O, da, to je jako ukusno. Obožavam ukus lubenice. Divno. Spremna sam da ga jedem non stop. Oho, tu je još i žele. O, nešto sam se smrzla. Dakle, pobedila je Barbie. Čestitam. To, konačno, jeste čuli? Ja sam najbolja. O, već ste tu? Super, čao. Hajde da započnemo naš kulinarski izazov. Počet ćemo od torte. Hoću tortu u obliku mace. Odlična ideja. Odmah ću početi. Dakle, treba mi čokolada. 100 komada će biti dovoljno. O, kako super, hoću ja tako. Želim 100 čokoladica. I, zašto ne radi? Da ja da probam. Nešto neće. Šefe, kako ste uradili to? To su godine iskustva. Sada uzimam nož, odseći ću višak. O, čokoladice, to mogu pojesti i ovo. Da vidimo šta mi je ispalo. O, savršena čokoladna mačka, sviđa mi se. Napravila sam 2 polovine. U tanjir ću sipati puno šlaga. A zatim ću izmrviti čokoladne kore. Posle treba sve promešati. Probat ću. Aha. O, da, to je savršeno. Ostalo je staviti fil u mačku i zatvoriti sve. Tako je. Ispalo odlično. Sviđa mi se. Hej, šta je to? Bako, šta je bilo? Izgleda da je to vaše. Da, jeste. Odlučila sam da napravim tortu u obliku konca zapletenja. A mace vole da se igraju s tim. To mora biti slatko. A Jill, šta si smislila, jeli? Bako, imam mnogo dobru ideju. Treba iseći krug od kore. Tako je. Uspelo je. Od toga ću napraviti glavu i rep za moju macu. Preliću kore nutelom. Obožavam nutelu. A zatim treba sve ukrasiti. O, smislila sam. Dodat ću jestivih detalja. Moja torta sada zaista liči na macu. Gledajte kako slatko. O, sva ruka mi je u čokoladi. Treba obrisati. O, hvala, Bako. Uvek mi pomažeš. Ja sam već završila sa svojom kuglicom. Ostalo je dodati macu. Ona će ležati na ovoj kuglici. Odlično. Šefe, kako vam se čini? Nije loše, ali moja torta će svakako biti bolja. Neka Bela da ocenu. O, jeste zaista spremili sve te torte za mene? Oduševljena sam. Dakle, početi? Znam. Hoću da probam ovu macu. Kako ukusno! A baš mi se svidalo. Sad je vreme za ovu slatku torticu. Izgleda baš privlačno. O, i unutra je lepa. A kakav je ukus? O, divno. To je čak ukusnije od prethodne torte. Sviđa mi se. Ostalo je probati posljednju tortu. Mislim da je čokoladna. O, sad ću probati. Ova maca je tako zabavna. Sviđa mi se. Dakle, ko je pobedio? Bako, ti si najbolja. O, kako lepo. Hvala, Bela. A sad mi napravite jelo u obliku šapa. To su mačije šape. Ideja je super, Bela. Ja čak znam šta treba raditi. Već imam šapu. Tako je mekana. To je antistres. Stavit ću ga na tanjir i to je to. Gledajte. Ne,
Jill, a moraš spremiti za Belu nešto jestivo. To se sigurno ne sme jesti, jel vidiš? Pa dobro, napravit ću nešto drugo. Imam još mnogo ideja, ali moram se malo opustiti. A šta da radim? Napravit ću jestivu šapu. Kalup imam. Jastučići moraju biti roze boje. Koristit ću roze sirup sa ukusom bubblegum. Tako je. A sad ću preliti sve mlekom. Šapa mora biti bela. Tako je. A sklonit ću mlijeko. Dakle, vreme je da izvadim šapu. Uspela sam. Ispala mi je divna šapa. A kalup mi više ne treba. Hej! Jill, šta je to, kako si smela? Kako dobar kalup. Treba će mi. Dakle, uzet ću belance. Zatim ću dodati šećer. I umutiti sve to. Tako je. Mora ispasti oblak. Super. Poslije ću dodati nekoliko kaplica crvene jestive boje. Nema više, ali bilo mi je dovoljno. Zatim ću dodati želatin kod belanaca. Da. Gotovo. Sad ću sipati sve u kalup u obliku šape. Odlično. Vreme da se vadi. Hajde da vidimo. Da, kako slatko. Svaka mi čast. A samo što je kod mene bolje, ja sam napravila testo, a to je isto mnogo mekano. Od testa ću napraviti šapu, tako je. Odlično, sada mogu staviti šapu u rernu da se ispeče. Eto. A sad imam vreme da ispletem nešto. Već sam isplela šal. Mislim da je šapa spremna. Proverit ću. Da, savršeno. Vreme je da se vadi. Jill, isplela sam šal za tebe, izvoli. Eto, bit će ti toplo. Izgledaš odlično. Da, vreme je da izvadim svoju šapu. Sad mi sigurno ništa ne smeta. Dakle, sipat ću unutra džem od borovnice. Odlično. Pomirisat ću. Baš lepo. Dakle, draga, možeš probati. Wow, koliko različitih šapa. Sigurno želim da probam ovu. Tako je mekana. Pitam se da li je ukusna. Super. Svidjela mi se. A šta je ovde? To liči na pitu. Očigledno treba otkinuti pače i umočiti u džem. Sad ću probati. Prelepo. Baš mi se sviđa. Ostala je posljednja šapa. Ona je još mekanija. Pa to je marshmallow. Neverovatno. Hoću što pre da probam. Fantastično. Tako nežno i ukusno. Rešeno, pobedila je posljednja šapa. Čestitam. Pa naravno, nisam ni sumnjala. Najbolja sam. Sada želim žele u obliku mace. Nadam se da će to biti ukusno. Znam šta raditi. Treba će mi činija. Dakle, sipat ću mlijeko unutra. Da, zatim šećer. I dodat ću par kašika kakao praha. Biće čokoladno. To je to. Zatim ću promešati sve to pažljivo. Odlično. Ostalo je samo sipati sve u kalup. Da, do krajeva. Odlično mi ide. Eto, sve sam sipala. Sada treba ohladiti to da se žele stvrdne. Treba mi frižider. Jao, zašto se ne zatvara? Hajde bre, zatvaraj se! Šta je za njom? Čudna je. Okej, imam drugi plan. Okrenut ću frižider i stavit ću kalup ovako. Uspelo je. Dakle, zatvaram i čekam. Šta je kod vas?
Čekajte, to još nije sve. Imam još nutelu. Sipat ću je na tanjir, a zatim ću izvaditi macu i staviti je na nutelu. Odlično. Sad je sigurno sve spremno. Maca je ispala tako slatka. Bela će biti oduševljena. O, da. Šta je bilo? Šefe, nešto mi ne ide. Hoćeš mi pomoći? Kako odvratno. Ne mogu ništa s tim. U stvari dobro, bako. Uzmite moj žele. Ne mogu da gledam na vašu tugu. Hvala šefe, tako sam srećna. Dobro, a ja ću spremiti sebi još jednu macu. Čak i bolju. Opet će mi trebati mleko. A zatim šećer. I malo kakao praha. Bako, šta tu radite? Ne mogu da odolim, maca je tako slatka. Kako je super ispalo. Hoću i ja takvu macu. Da, ja znam da sam genije. Napravila sam i još jednu macu za sebe. O, da, to je preslatko. Jill, šta radiš ovdje? I meni treba maca. Hoćeš mi dati? Što bih? Neću. Joj, kako odvratno. Dobro. Uzmi moju macu. A ja ću sebi napraviti drugu. Hvala. I ponovo pravim žele. Šećer. Mleko. I kakao prah. Valjda ste već zapamtili. Jo, gledaj ovaj žele kao začarani. Dobro, nadam se da ću stići. Ima malo vremena. Dakle, sipat ću na tanjir belu čokoladu. Tako je. A preko ću staviti roze macu. Nadam se da mi više niko neće oduzeti macu. Daću je samo Beli. Bela, prijetno, draga. A mi smo završili. Pa to su slatke mace. Pogledajte kako se zabavno tresu. Gledala bih to non stop, ali jedva čekam da ih probam. To će sigurno biti jako ukusno. Počet ću od roze mace. Wow, to je ukusno. Divno. A sad ću probati čokoladnu macu. Dakle, prvo ovo. Uzet ću malo. Kako zanimljiv ukus. Sviđa mi se. I ostale posljednja maca. Jedva čekam da je probam. Baš me zanima kakav će biti ukus. Probat ću zajedno sa džemom. Wow, predobro. To je super. Jill, ti si pobedila. Da, to je moja prva pobjeda. Tako sam srećna. Molim,